Zgradu na Sinđelićevom trgu izgleda da je odavno načeo zub vremena. Deo fasade urušio se tokom noći, što ne iznenađuje jer je spoljni zid na ovoj zgradi odavno počeo da propada. Rano jutros na teren je izašla komunalna policija, ogradila prostor, ali se građani ipak plaše da ovuda prođu. Pada. Ovo pada, ne znam ko to čeka i šta čeka. Može ako pada na glavu, ako povredi, mislim, stvarno. Da se povredi neko. Niste zaštitili, šta je? Neodgovornost, šta da kažem drugo. To da je rađeno kako valja, kako treba, onda ne bi došlo do toga. Pored privatnih stanova, u ovoj zgradi se nalaze i prostorije tužilaštva i suda. U sudu kažu da oni samo koriste prostorije, ali da su one u vlasništvu grada. Dodaju da su se oko sličnog problema obraćali sredinom prošle godine javnom preduzeću Niš stan. Mi smo još ranije uočili problem lošeg stanja fasade i na to smo izričito ukazali juna meseca prošle godine kada smo se obratili javno komunalnom preduzeću Niš stan. Viši sud je tada Niš stanu ukazao na loše stanje fasade, na potrebu da se interveniše i problem sanira zbog opasnosti da dalje urušavanje fasade i eto potencijalno otpadanje maltera dovede u opasnost prolaznika, što se nažalost i dogodilo. U javnom preduzeću Niš stan kažu da za sada nemaju nikakav nalog da izađu na teren. Niš stan nema ugovor o održavanju sa osnovnim sudom u Nišu i mi praktično nismo ni nadležni da izađemo u susret, ali smo se ponudili, ako bude bilo potrebno, da svoje ljudstvo i tehničke kapacitete stavimo u funkciju da što pre otklonimo kvar na fasadi u toj zgradi. Podsjetimo, televizija Zona Plus je o problemu sa fasadom na ovom potezu izveštavala septembra prošle godine, kada je fasada počela da propada, a krov da prokišnjava. Stanari, ali i sud, su još tada pokušavali da pronađu rešenje za ovaj problem.